Poštovani i dragi gledalci, dobar dan. Dobrodošli u vašu emisiju Glas sela. Kao i uvek pričat ćemo o poljoprivredi. Najisplativijem i najlepšem zanimanju, samo onda ako ovo zanimanje volite i bavite se njim na najbolji mogući način. Kako bismo snimili ovu emisiju, posetili smo 8 različitih gazdinstava. A sve zato da bi vas naučili, da bi vas probudili, vas i vašu svest, da budete bolji i da se više bavite ovim poslom kao ekonomista. Zapamtite, najbolje imanja poljoprivredna su ona kojim rukovode ekonomisti. A to nije slučajno. To je zato što oni znaju da računaju svaki naredni korak. E pa to, dragi poljoprivrednici, treba i vi da radite. Računajte i vidjet ćete, poljoprivreda se isplati. Današnju emisiju počinjemo pričom o pšenici. Završena je žetva pšenice u Srbiji. Srbija seje 583.000 hektara i kao takva nalazi se na 17. mestu u Evropi. Vidite, pšenicom se trgovalo 6.000 godina unazad i sve vrijeme se istraživalo kako da njen genetski potencijal bude takav kakav je danas, a to je 10 tona po hektaru. Pitanje je zašto Srbija ne može da ostvari 10 tona po hektaru u proseku, već poljoprivrednici ostvaruju u proseku oko 4 do 6 tona po hektaru. Zašto toliko nizak prinos i zašto mi nismo žitnica Evrope? O tome ćemo pričati tokom ove emisije. A sad vam predlažem da pogledate jednog poljoprivrednika koji je uspeo da ove godine ostvari prinos od 9,5 tona po hektaru. Vidjet ćete njegovu impozantnu mehanizaciju koju je koristio kako bi požnjao pšenicu. Mi smo naravno bili na žetvi. Milan Ćirić iz Titela bavi se poljoprivredom celog života. I bavi se poljoprivredom na najbolji mogući način. Zato je uspeo da stvori jednu jaku, ozbiljnu poljoprivrednu kompaniju koja godišnje zarađuje i ozbiljan novac. Pogledajte nešto i naučite kako da i vi budete bolji. Puna agrotehnika, puna prikolice žita. Ovako bi se ukratko mogao opisati posao u kompaniji Ćirić Agro MđŽ iz Titela. Vlasnik kompanije i naš domaćin Milan Ćirić je izašao da nas dočeka, ali nas je pretekla jedna gospođica koja mu je odmah izmamila osmeh na licu. Kalina Ćirić, Milanova praunuka, došla je kod svog pradede u posetu. A taj zagrljaj i ta ljubav, to je nešto posebno. Milan nas je odveo na njivu gde su njegovi agronomi i pomoćni radnici privodili kraju žetve pšenice. Prvo što smo videli u zlatnom klasiju bila je impozantna mehanizacija. John Deere-ovi traktori i kombajni obavljali su završni posao na njivama, žetvu. Na 1250 hektara ove godine su jedinice zasejane pšenice, od toga oko 150 hektara je bilo pod semenskom pšenicom, ostalo je bilo pod merkantilnom pšenicom. Prinos je varirao u zavisnosti od lokaliteta, tipa zemljišta, sorte. Kretali su se na Titelskom bregu, prinosi su bili od 6.800 do 7.5 tona, prosječan milost po hektaru. U ritovima smo imali od 8.200 do 9.5 tona na nekim parcelama. Tu gde je bilo 9.5 tona, to smo imali na površini od 150 hektara. Prosječan prinos na tim tablama, tu je bilo 370 hektara, će biti oko 9 tona prosek. Mislim, kad budemo podvukli crtu, na ukupnoj površini, da će biti negde oko 8 tona prosječan prinos po hektaru ove godine. To je odličan prinos za ovu godinu, s obzirom da smo imali malu količinu padavina, pogotovo u periodu kad je to najviše trebalo pšenici, u vatanju, klasanju, nalivanju zrna. Mi smo tada ostali bez dovoljne količine vode, ali eto, uradili smo sve kako je trebalo. Setvu smo obavili u optimalnom roku, prihrane, koleginici zaštite bilja je uradila svoj deo posla, tako da su moje godine zadovoljni prinosom. To sve je bilo obavljeno, iako je bilo mogućnosti za navodnjavanje, ipak je obavljeno sve u subomratarenju. Da, sve smo radili u subomratarenju. Zanimalo nas je koja je receptura za 9,5 tona pšenice po hektaru, odnosno tako visokom prosečnom prinosu od preko 8 tona. Po punu prikolicu ispoštovati sve dobro i kvalitetno deklarisano seme smo sejali, to sam zaboravio kažem, sejali smo ove godine Avenue sortu pšenice, LG sort, tako je. Znači, kvalitetan izbor sorte, sve na vreme uraditi, to je to. Znači, nema štednje? Nema, mi ne štedimo. A da li se isplati? Mislim da se isplati. Kad se sve uradi, isplati se.
I bit će, mislim, ovdje prinosi u ovom delu gdje su mi sad privatni prinosi, pričam se, kreće od 5-5,5 tona, oni računicu nemaju nikak. Mi s ovim prinosom ćemo biti nešto zadovoljni, ali uvijek može bolje. Pa na malim površinama teško može se uraditi računica na površinu 20-30 hektara. Ovo je primijenjeno na nekim većim površinama i većim sistemima kao što je ovaj ovdje. Kada nešto ostavi utisak kakav je na nas ostavila mehanizacija koju smo vidjeli, nismo mogli da se ne raspitamo o detaljima u vezi sa kombajnima, njihovom snagom i učinkom. Koliko košta ovakva mehanizacija? Pa vidite, ovo je polovna mehanizacija, mi smo ove godine se potrudili da je remontujemo, da to bude sve kako treba, da u žetvi nestajemo i u tome smo uspjeli. Uložili smo oko 750.000 dinara ove godine u remont mehanizacije. Kada uzmemo da se pokosilo oko 1250 hektara, dođemo do računice da je oko 600-700 dinara izašao remont po hektaru ove mehanizacije. Ova kompletna mehanizacija John Deere, znači svi traktori i kombajni su John Deere. To su kombajni serije T, serije V i serije C. Kombajni su snage od 300 do 400 konja, oni imaju širinu kose od 6,20 do 9,20 metara, zapremina bunkera za zrno je od 8 do 9 tona i oni dnevno mogu da skinu sa ovim načinom istovara u hodu kada kipuju s ove dve pretvorne prikolice, mogu i do 140 hektara. Do ove godine smo skidali oko 100 hektara, znači kada je sve na jednom mjestu, znači uspijemo da skinemo oko 100 hektara, ove godine smo uspjeli da skinemo i za jedan dan oko 140 hektara u hodu kada kipujemo. Znači dobili smo bukvalno još 1,5 do 2 kombajna sa ovim načinom istovara. Ove godine smo uspjeli da nabavimo ovu novu prikolicu pretovarnu u kojoj stane oko preko 40 tona pšenice. Što se tiče druge mehanizacije, ovdje vidite, znači imamo za prevoz zrna imamo 5 kamiona, tu je kompletan tim od 20-25 ljudi koji svaki dan učestvuju u žetvi, znači tu imamo 5 kombajnera, 5 kamiona, 2 čovjeka koji voze pretvorne prikolice, imamo dežurne bravare, dežurne mehaničare, imamo dežurne električare, znači ljude na silosu, vagare koji svaki dan učestvuju u žetvi, tako da smo sve lepo isplanirali, evo vidite, u rekordnom roku smo završili žetvu. Ćirići su odavno počeli sa direktnom setvom, ali danas je to imperativ na njihovim njivama. Direktna setva je nešto na što smo potpuno prešli, znači mi smo bukvalno sejali, znači bez obrade, znači bukvalno smo skinuli usev, bacili đubrivo i odmah smo prešli u setvu. Znači sejalica je Great Plains, američka sejalica koja ima razmak između redova od 15 cm, znači nije klasična kao ova naša što ima 12,5. Znači sejalica može da poseje kada je na jednom mjestu, znači kada je velika parcela, može i do 100 hektara u smeni. Znači nama se dešavalo da opušteno posejemo. Ona ide brzinom 11 km, 11-12 na sat. Znači nju vuče traktor 330 konja, imamo autopilot, znači nema gubitka, jedino staje kad se sipa seme. Seme se sipa na 2,5 sata i ona može da poseje, znači kada sipa seme, znači može da poseje nekih 20-25 hektara, zavisi koje norme sete. Kada u jednom orkestru svaki instrument ima svoj red kada treba da svira i kada se svira u skladu, onda ta kompozicija zvuči savršeno. Tako je i kod Ćirića svaki šraf na svom mestu i zajedničkim radom svih zaposlenih, od vlasnika preko agronoma pa do traktorista i ostalih radnika na njivi, svi funkcionišu besprekorno. Zato i imaju odlične rezultate. Videli ste malenu Kalinu, nju od milošte zovu direktorka kompanije Ćirić. Zapravo svi Ćirići žele da inficiraju poljoprivredom i da ona bude četvrta generacija koja će se baviti ovim, za Ćiriće, veoma unosnim poslom. Vidjeli ste ovu impozantnu mehanizaciju. Međutim, nije uvek bilo tako. Milan Ćirić proveo je čitav vek baveći se poljoprivredom veoma pametno, što govore njegovi današnji rezultati. Međutim, da li jedan mlad momak koji sada počinje se baviti poljoprivredom, ne mislim bukvalno sada, ali u proteklih nekoliko godina, može da ostvari 9,5 tona pšenice po hektaru? Razgovarat ćemo o tome sa našim današnjim gostom, školovanim mladim poljoprivrednikom Stefanom Đurđevićem iz Velike Krsne. Zdravo Stefane, dobrodošao u Glas sela. Zdravo Ivana, hvala što ste me pozvali u vašu emisiju.
Stefane, najavila sam gledalcima da si, možemo na ti, mi smo oboje mladi, da si ti jedan školovani poljoprivrednik. Ispričaj mi, šta si ti završio? Ja sam završio fitomedicinu, odsek na biljnoj proizvodnji na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu. Takođe ovde na Radmilovcu sam i išao na praksu. Odlično, ti značila ta praksa? Kako da ne. Mislim, naravno, ja sam najviše prakse imao na svom poljoprivrednom gazdinstvu, ali i stručna praksa naravno da je imala uticaja. Stefane, ispričaj nam kakvi su tvoji prinosi ove godine. Završena je žetva pšenice, što se vidi po tvojoj boji. Jeste, konačno. Konačno. Odugovlačilo se ove godine. Pa da, imali smo par prekida sa nekim lošim vremenom, odnosno sa padavinama, koje su trebale da budu mnogo ranije, ali dobro, ipak nikad kiše nije dosta. Što se tiče prinosa pšenice, ajde kažemo da su bili od nekih nižih prinosa, tamo gde je bilo oko 4 tone, pa do 7 tona. To je bio neki raspon, tako da se prosek hvata otprilike na 6 tona, možda malo nešto više, do 6.300 po hektaru. S tim da su prinosi na tim parcelama gde su bili niži, imali smo problem sa divljim svinjama. Divljač je, ajde da kažemo, nakon cvetanja pšenice, jer kad je rađen poslednji tretman u cvetu, pšenica izgleda fenomenalno. Nakon toga, pošto su blizu šume, divlje svinje i ostala divljač je napravila haos na parcelama. Pogaženo je dosta bilo, tako da verovatno bi tu bio mnogo bolji prinos nego što je na kraju bio. Da li si osigurao useve? Jesam. Usevi su osigurani od grada, ajde da kažemo, tih vremenskih nepogoda. Ali nisi od divljači? A od divljači nisam. Da li bi bilo pametnije da jesi ove godine? Pa naravno da bi bilo pametno. Sad ne znam koliko bi to bilo isplaćeno. Isplativo, da. Dobro, o tome ćemo razgovarati u nekoj od narednih emisija. Šta se događa kada divljač, da li lovačka udruženja isplaćuju ti si lovac, ali eto da vidimo da li isplaćuju te stvari, da li zapravo može se zaštiti poljoprivrednik i od divljači. Dobro, naša današnja tema jeste i kvalitet pšenice. Da li si merio kvalitet pšenice, na koji način meriš i kome predaješ pšenicu? Zrno. Što se tiče kvaliteta, samim tim i da je prinos bio dobar za ovu godinu i kvalitet je bio dobar. Meri se hektolitar, znači na otkupnom mestu. Konkretno ja sam predavao kod nas u Velikoj Krsni na otkupnom mestu koji radi za zemljoradničku zadrugu Mihajlovcu. Hektolitar je bio, da kažem, sve preko 80. 80,10 je bio najniži poslednji dan žetve, a prvi dan žetve je bilo 83,10. To je odlično. To je fenomenalno. Mislim, gledajući na prošlu godinu gde su hektolitri bili mnogo lošiji, ali generalno je pšenica bila dobra ove godine i dobro kvaliteta. S tim da, što se tiče prinosa, imalo je prostora tu za veći prinos, ali nismo imali dovoljnu količinu padavina, odnosno tačno raspoređeni kad je bilo potrebno pšenici. Kome ti predaješ pšenicu? Gde je skladištiš? Skladištim, znači, jedan deo kod mene kući, koliki su moji skladišni kapaciteti, a ostatak predajem u zemljoradničku zadrugu Mihajlovac. Gledalci nisu čuli koliko ti, na kojoj površini seješ pšenicu? Pa pšenica je bila ove godine nekih 20 hektara, bilo je tu nešto ječma i ovo sa sve ukupno 30 hektara pod starim žitima. I predaješ sve zadruzi Mihajlovac? Samo viškove koje ne mogu da skladištim kod sebe. Ali preko njih prodaješ? Preko njih, da. Ti si član zadruge? U neku ruku. U koju? Pa nisam član, zvanično član kao zadruge, nego eto, kooperant. Kooperant. Znači nisi zadrugar, nego kooperant. Ali tako, znači preko njih posluješ. E sad, da li ti to na neki način osigurava neku zaradu kada je reč o pšenici? Ti, zahvaljujući tome što si kooperant zadruge Mihajlovac, možeš svu pšenicu da skladištiš i sačekaš bolju cenu. Naravno, što se tiče, da kažem, te ležarine koje stoji pšenica kod njih, nema naplate, odnosno oni ne naplaćuju to. Samim tim, znači, čekamo neku cenu koja je povoljna i onda radimo naplatu. Znači, trenutna cena pšenice u žetvi je bila 18 dinara kod njih. Ja neću prodavati po toj ceni, jer mislim da ipak pšenica vredi više, pogotovo ove sezone, kad nije mnogo posejano pšenice. Kažu da je pšenice posejano 583.000 hektara. A da naše potrebe su znatno manje. Dakle, bit će pšenice i za izvoz.
To znači da će se pšenica, cena pšenice formirati prema berzi. Da li, kako je prošla godina bila? Da li si zaradio time što si čekao ili je kasnije bila manja cena? Pa mislim da je bila neka razlika, 2 dinara, znači ne prodaje u žetvi, nego prodaje preko zime. Znači uvek najbolja cena pšenice je kraj januara, početak februara i ako do tad se ne proda, sigurno cena kreće nizbrdo. S obzirom da je za pšenicu godina bila stvarno idealna, da li možeš da kažeš da si ove godine zaradio od pšenice? Ne mogu to još da kažem. Sačekat ću opet da vidim po kojoj ću ceni prodati, pa na osnovu toga ću ovaj proračunati. Ali ako ostane 18 dinara, mora čujem da su, da polako od Požarevca dolazi je na bolja cena 19,5 dinara, čak si ide ka 20. Da, da. Pa očekujemo svi da će na našem terenu krenuti sa tom većom cenom. Uskoro postoji zarada, ali da kažem neka minimalna sa cenom od 18 dinara. Stefane, sa 6.300, koliko si rekao, tona pšenice, ti imaš određenu zaradu. Sa 8 bi imao više. Šta radiš na povećanju svojih prinosa? Da li radiš i šta radiš kako bi povećao svoj prinos? Uglavnom, svake godine radim punu agrotehniku, znači što se tiče zaštite bilja, što se tiče đubrenja. Uneto je jesenas nekih 100 kg čistog fosfora po hektaru. Prihrane su bile oko 120 kg čistog azota po hektaru. Pšenice, 2 hemijska tretmana, tretmani protiv korova, tretmani za bolesti. Naravno, bitan tretman koji naši poljoprivrednici ne rade, a to je u cvetanju, znači od fuzarioze klasa, kada počne da cveta pšenica. Mnogi izbjegavaju jer ne žele da gaze visoku pšenicu. Što se tiče mene, ja na nekim većim parcelama, jer ne mogu baš na svakoj parceli, na većim parcelama ostavljam tehnološke trake, odnosno stalne tragove, po kojima i radim prihranu i radim tretmane, tako da nemam gubitke te koje bi traktor izgazio kasnije u tom tretmanu. Znači, primenjuješ punu agrotehniku, ali 6 tona umjesto 8. Zašto? Ja mislim da je prinos ove godine najviše zaslužna godina, odnosno padavine. Jer ja sa tom istom agrotehnikom sam imao pre par godina 8 tona i 200 po hektaru. Dakle, padavine su ove godine oštetile tvoj budžet, da kažemo tako. Da. Naravno da će sledeće godine biti bolje, ali ova priča je zapravo imala za cilj da mlade poljoprivrednike motiviše da oni treba zapravo da primenjuju punu agrotehniku. Jer u svakom pogledu uvek više isplati. Je li tako? Naravno. Stefane, hvala ti što si bio naš današnji gost, a mi ćemo sada da vas, poštovani gledalci, odvedemo na sasvim drugi kraj Srbije, gdje ćete upoznati Tamaša Balašu. On je sin Mikloša Balaše, ozbiljnog farmera. Ovaj mladi momak ima staju od 5 zvezdica. Njegove krave su izuzetno mlečne i zahvaljujući tome on ima dobru zaradu od mleka. Međutim, vidjet ćete, nije imao baš sreće ove godine sa pšenicom, iako je primenio punu agrotehniku, nije dobro prošao zbog vremenskih uslova. Međutim, njegova najveća zarada je na mleku i pogledajte kako i zašto on ima skoro 40 litara muzni prosek. Tamaš Balaša, inženjer stočarstva iz Čantavira, je još kao dečak zavoleo stočarstvo i odlučio da to bude posao od koga će živjeti on i njegovi potomci. Svoje imanje doveo do savršenstva, pa postiže i vrhunske rezultate. Trenutno na njegovoj farmi gaji 680 grla, isključivo crnog holštajna i muze 240 krava. Krave su smeštene u štalu koja je otvorena sa svih strana i ima odličnu ventilaciju, pa je u njoj bilo 26 stepeni, dok je spoljašnja temperatura bila gotovo 40 stepeni. Trenutno da kažem, nije moja farma, nego to je porodična farma. Ipak da kažem, znači ovde moj deda je počeo da radi i sad radi moj tata, moj brat i ja. Znači trojica vodim ovu farmu, tata i moj brat, oni vode ratarski deo, ja vodim stočarski deo. Farma je jako moderna, ova štala ima sve ono što imaju sve ostale štale u Austriji, Nemačkoj, na najboljim farmama.
Pa jeste, zato što mi tako smo probali, bili smo u inostranstvu svugdje, da tako, skupili smo svugdje to što je dobro i probali smo tako da napravimo štale, da bude što komfortnije za krave, naprimjer za hoštne friskrave koje što mi držimo. Ovdje treba vazduha, treba prostorija, treba lige boksovi, zato što ovdje su muzne krave i muzne krave to traže higijene, traže prostorije. To je jako bitno i jako bitno kakav je sistem držanja, znači ove se zove liga boksi sistem i skreperi su rade, to je jako bitno da svaki dva sata se čiste, čisti balegu, zato što onda neće biti loš kvalitet mleka, neće ni biti nikakav problem sa somaskim ćelijom, sa takvim stvarima. Tamaš nam je ispričao koliki je muzni prosjek njegovih krava. No, muzni prosjek mogu da kažem ovako, letnji period 33, a zimski period 36 litara po kravi. Da li ova štala sa svim ovim uslovima, odnosno rasklađivanje, znamo da krava proizvodi 38,5 temperaturu, da kada je više krava tu da baš jako bude toplo i da se onda njima smanjuje mlečnost. To je pravo ste, da. Koji je tvoj recept za ovako veliku mlečnost? Recept je to samo treba, jako dobra komfortna štala treba napraviti, to je prvo. I da kažem, znači držanje sistema, kakav je sistem tebi štala, jako bitno je genetika. Ako nemaš dobru genetiku, ti ne možeš napraviti 40 ili 50 litara od jednog krava, zato što nemaš takvu genetiku. Ovdje mora da bude Holstein Fries krava, Holstein Fries, čist Holstein Fries, naprimjer ja imam samo crne Holstein. Ako to imaš, onda možeš napraviti dobar prosek ako ideš na mleko. Naprimjer, ako ideš na meso, onda skroz drugačije vrsta treba da koristite, ne ovakva vrsta što imam ja. Ali jako bitno, znači genetika držanja, jako bitna higijena i jako bitno je menadžment. Kakav je menadžment farma, znači kako vodite farmu, kako obratite pažnju za hranu, kako obratite pažnju prema ljudima i sa ljudima, kako organizujete farmu, to je jako bitno. Krave moraju da budu mirne, tako? Ne smije da budu pod stresom, uplašene. Upravo ste, ne smije da bude u stresu, vidite kako sve su mirne. Mi ne diramo krave nikad, samo onda kad treba. Veštačko osemenjavanje radimo, onda diramo krave ili ako treba lečiti krave, onda moramo da uhvatimo ili tako. Ali ipak je to jako bitno kako oni osjeti ovdje u štalu. To što vidite da dobro osjeti oni ovdje u štalu i kad ulazi u izmuzište isto mora da bude komfortno i mora da bude dobar izmuzište da zbog higijene, jako bitno, i plus isto tamo da ne bude skroz zatvoren sve, da malo isto dobro preko leto mora da bude malo otvoreno. Maksimalno je plan 250 krava, od toga više nećemo raditi zato što je jedna porodica i sa ovim 12 radnicima više mi ne možemo da uradimo. Onda još jako puno zemlja trebalo bi da obradujemo, ali mi to nemamo fizički šansa, nemamo to da stignemo da uradimo. Koliko zemlje obrađuje? 500 hektara mi obradujemo. Od toga to što mi porodično imamo samo 100 hektara je naša znači porodično. Ostalo sve, ako gledamo ovako, zakup. Znači to isto jako malo skupo ako platiš zakup. I zato kažem, to je već dovoljno 250 krava, ako to danas nije dovoljno, onda ništa nije dovoljno. Da kažem ozbiljno, onda ako od toga ne može da se živi čovjek, onda ne može ni od 500 krava da se živi. Reci mi, molim te, da li si ti zadovoljan kako živiš danas? Ha, ja sam zadovoljan. Mogu da kažem da jedino još cena mleka nije baš tako realna, gledamo, zato što nije povećao kako treba, ni jednu mlekara, ali to ne možemo da očekivamo da biće više mleka, cena mleka, mi to znamo, ali mi radimo i dalje kako radili smo, zato što ovo ne možeš da zaustaviš, ne možeš da sutra nećeš više raditi, to moraš da radiš i dalje. Ipak bilo bi bolje još malo da se dobijemo više cena mleka, neki 4-5 dinara još to fali, da onda čovjek još može da napreduje lepše. Ovako isto može malo da se napreduje, ali ne velikim korakom, nego samo stepenice, male stepenice, jedino to može. I samo mi reci, koja je cena mleka? Cena mleka, da mogu da kažem, ako imaš dobar mlečni mast, somatski ćelija su dobre, mikrobiologija je super, onda na kraju možeš dobiti ovako 40 dinara, plus možeš dobiti još premija. 40 dinara sa PDV-om, ja tako kažem. 40 dinara plus možeš dobiti premija, to što ti je 7 dinara. To je jako bitno 7 dinara, zato što to puno pomogne iz države, to je dobar stvar.
Jedino mlekara trebalo bi još malo da podigne i bilo bi super. Tamaš je srećno oženjen čovjek i otac dvoje dece i veoma vodi računa o svakom uloženom dinaru. Ovaj mladi školovani poljoprivrednik zadao je zadatak mnogim iskusnijim stočarima kako da se bave mlečnim govedarstvom na najbolji mogući način. Ako se reše problema sa somatskim ćelijama i kravi daju hranu i komfor koji su joj potrebni, imaće visoku mlečnost i kvalitetno mleko, a samim tim i dobru cenu pa i zaradu koju priželjkuju. Poštovani gledalci, putem našeg video linka imamo na vezi Vukosava Sakovića, direktora Žita Srbije. Vukosave, dobar dan. Dobar dan, da li se čujemo? Odlično. Vukosave, nažalost, nismo uspeli da se vidimo ovde u studiju, ali moguće je i ovako. Želela bih da vam postavim nekoliko pitanja povodom završetka žetve pšenice. Najprije, ono što najviše muči sve poljoprivrednike, odnosno ratare, jeste cena pšenice. Kakva je danas cena na berzi i da li možemo da očekujemo rast cene pšenice u narednih nekoliko dana? Pa ono što je poljoprivrednicima bitnije, to je šta oni u stvari ovih dana mogu da dobiju od svojih kupaca. I najčešća cena na tržištu prema poljoprivrednicima danas je 19 dinara. Što se tiče same berze, pšenicom se trguje od 17, najčešće po 17,80, ali je bilo trgovanja i po 17,60 i preko 18,20, 18,30 dinara po kilogramu. U ovom trenutku nije realno očekivati rast pšenice iz prostog razloga što mi nismo uspeli da zaključimo nijedan ozbiljniji spoljnotrgovinski ugovor na Dunavu, jer naša domaća cena je nešto iznad te međunarodne cene. Jedini kupci trenutno u ovom trenutku su izvoznici u zemlje regiona, ali je poznato da zemlje regiona ne mogu povući sve naše tržišne viškove. Koliki su naši tržišni viškovi u ovom momentu, da li znate? Pa kako da ne, žetva je završena u Vojvodini u potpunosti, u centralnoj Srbiji preko 80%, ostao je još onaj deo u brdsko-planinskim predelima, gde zbog nadmorske visine žetva dolazi nešto kasnije. Kada govorimo o rodu ovogodišnjem, onda prva karakteristika, ono po čemu će se ova godina pamtiti, je veoma veliki raspon u prinosima. Naime, prinosi se kreću od 3 pa do 9 tona po hektaru, a ono na što nismo navikli da u Vojvodini srećemo 3 tone po hektaru. Zbog toga nam je prosek relativno nizak, niži nego što smo očekivali. Prosečan prosek za celu zemlju je negdje oko 4,5 tone po hektaru, što znači rod od oko 2,6 miliona tona. Pored toga mi smo ušli sa dosta velikim zalihama u ovu godinu, negde oko 500.000 prošlogodišnje pšenice nismo uspeli prodati, pa zemlja u ovom trenutku raspolaže sa 3 miliona i 100.000 tona pšenice. Koje su to potrebe koje nas podmiruju? Pa sve ono što Srbiji potrebno je 1,5 milion tona, u tih 1,5 milion tona je pšenica koja će se koristiti za novu setvu, negde oko 1.200.000 se koristi za proizvodnju brašna, konditorskih proizvoda i testenina i negde oko 150.000 za stočnu hranu. Znači 1,5 milion za domaću potrošnju, a ostalo će biti namenjeno izvozu ili će pak preći, odnosno deo ostati u zalihama za narednu godinu. Prema vašim iskustvima, šta je bolje, da li je bolje za ratar da čuvaju pšenicu, da je skladište ili je bolje da je odmah prodaju? Kakva je bila protekla godina? Pa prvo, u narednih nekoliko meseci sigurno ne treba očekivati nikakvo značajnije poskupljenje, niti cena na berzama neće dostići tih 19 dinara. Naime, poznato je da je u prošlih 7 godina, 6 godina u svetu obaran rekord u proizvodnji pšenice, napravljena je jedna hiperprodukcija i ta hiperprodukcija u stvari drži ovako cenu nisku na međunarodnom tržištu, a mi se jednostavno moramo uklapati.
Svi oni koji ne mogu čuvati pšenicu duže od 6 meseci, bilo bi, mislim da im je više isplatio da je prodaju odmah. Tako je, čini mi se, bilo i prošle godine da su poljoprivrednici duže malo čuvali pšenicu, ali na kraju su mu je prodali jeftinije nego što je to bilo odmah nakon žetve, ako se ne varam. Pa prošle godine smo imali ovaj bolju cenu u žetvi nego u avgustu i septembru, a zatim je cena se dosta podelila. Delila je se na kvalitetnu pšenicu koja je bila skupa i čija se cena kretala do 21, a negde čak i 22 dinara, i na manje kvalitetnu, da ne kažem onu koja je namenjena stočnoj hrani, čija je cena bila između 15 i 17 dinara. U žetvi prošlogodišnjoj nije pravljena takva razlika, pa je ova pšenica plaćena poljoprivrednicima po jedinstvenoj ceni, u zavisnosti od kupaca, od 18 do 19 dinara po kilogramu. Tako je, a recite mi sada, kada ste pomenuli kvalitet, to je jedino zapravo važno u svetskom tržištu. Oni ne pričaju više toliko o kvantitetu, jer je neki kvantitet uspostavljen, već o kvalitetu. U Srbiji se i dalje mahom najviše pšenica prodaje po kvantitetu, međutim, postoje određene zadruge, određene kompanije i gde možete da izmerite kvalitet žita. Kakav je kvalitet generalno bio ove godine? Čula sam od ratara da je bio dosta dobar, a da li je to na globalnom nivou ili su tu samo ovi pojedinačni ratari koje sam ja srela i snimila za potrebe emisije Glas sela? Dakle, kakav je kvalitet? Mi, koliko sam čula, i dalje merimo samo procenat vlage, zapravo ne merimo uopšte ni proteine, ni sve ostale one faktore koji su i tekako važni i koji se mere u inostranstvu. Pa vidite, merimo mi sve to i kvalitet kompletan se sastoji od više parametara. Imamo najmanje parametara na samom prijemu pšenice u samoj žetvi, jer mnogi nismo sposobljeni da izmere više parametara, i tu se obično gleda vlaga, hektolitri, primese. Međutim, trgovački kvalitet podrazumeva nekih 8 parametara, gde se posle uključuje broj padanja, W, i gluten, a pekarski kvalitet on obuhvata novih 7 do 8 parametara i on je, da tako kažem, najpotpuniji i on oslikava pravi kvalitet žita. Ono što je karakteristično za nas u poslednje 3 godine, to je da nam 1 do 2 parametra kvari sliku da bi naša pšenica bila izvanredna i da bi je svrstali u neki sam proizvođački vrh, svetski proizvođački vrh po kvalitetu. Pre 2 godine to su bila proklijala zrna, jer smo imali stalnu kišu u žetvi. Prošle godine to nam je bio fuzarium, a iz njega se rodio aflatoksin. A ove godine imamo problem sa padajućim brojem, koji je veoma bitan pekarima. On trgovcima nije bitan, proizvođačima još manje, ali pekarima jeste. Od tog padajućeg broja zavisi posle ukupna energija hleba i kakvog će kvaliteta on biti. Ali kad govorimo o kvalitetu, ja ne mogu, a da ne kažem da tu treba poći od samog početka. Tu greške prave svi redom, pre svega prvo proizvođači, to smatram početkom, jer mi u ponudi imamo negde oko 80 sorti pšenice. Sva ta pšenica normalno nije namenjena za proizvodnju hleba, mnoga je namenjena samo za postizanje dobrih prinosa i za stočnu hranu, neke sorte su izvanredne, i tu prva se greška pravi jer proizvođači ne biraju sortu, ne vode računa o dorađenom, deklarisanom semenu, seju sve i svašta, a onda iz toga sve i svašta se rađa ovaj problem sa kvalitetom. Sledeći problem jeste kod skladištara. Svi nisu tehnički opremljeni, ne samo kada treba kupiti aparat za vršenje brze analize na prijemu robe. Pored toga treba imati dovoljan broj usitnih koševa, još više dovoljan broj ćelija da bi se skladištilo po kvalitetnim grupama.
naši proizvođači, ne samo ovaj naši, nego uopšte proizvođači žele da što pre pšenicu skinu sa njive, da što pre je negde predaju i da izbegnu eventualne kiše i vremenske probleme. Pa se ona često prima u podnim skladištima, u priručnim nekim silosima gde se ne može razdvajati. To nije generalno pravilo i imaju skladištari koji obavljaju razdvajanje po kvalitetu, ima čak onih koji ugovaraju proizvodnju kvalitetne pšenice i nju bolje plaćaju, ima i onih na svu žalost koji bi mogli to da rade, a ne rade jer im se najviše isplati da prime sve u nekom proseku, a da zatim sami razdvoje to po kvalitetnim grupama. Znači, skladištenje nam jeste još uvek usko grlo, ali pre toga bi proizvođači morali da urade svoj deo. Najviše se odmaklo u trgovanju, jer tu već 3 godine unazad se prodaje pšenica po tri kvalitetne grupe i ona postiže između tih kvalitetnih grupa, cena se kreće od 5 do 10 evra po toni u zavisnosti od trendova na svetskom tržištu. Tako je, a da li postoji neka zakonska regulativa ili da li je u razmatranju osmišljavanje iste koja bi sprečila sejanje pod jedan sa tavana, pod dva napravila ozbiljne neke kriterijume gde može pšenica i pod kojim uslovima da se skladišti i naterala, da kažemo, vlasnike zadruga, kompanija koje otkupljuju pšenicu, da ne samo što ima kvalitet, nego da obavezno ima merače kvaliteta. Dakle, da li postoji neki pravac kretanja u tom smeru da se podigne zapravo ne samo proizvodnja, nego i skladištenje na onaj svetski nivo koji bi nas mogao odvesti ka tome da ne budemo 17. U Evropi po proizvodnji pšenice, nego da zaista budemo žitnica Evrope? Mi svakako imamo prostora tu da mnogo napredujemo i moram da kažem, bez obzira što mi se to ne sviđa, da smo da tu umesto napredovanja polako zaostajemo. Da smo pre 15 godina bili isti sa Mađarima, da su oni daleko iznad nas, ne samo da prodaju po klasama, prodaju po kvalitetnim grupama i da kupci kod njih kad nešto kupe znaju da će im to biti isporučeno. U poslednjih 5 godina i Hrvati su mnogo uradili na tom polju. Mi smo probali i kao udruženje napravili smo kodeks dobrog ponašanja u ovoj proizvodnji i trgovini pšenicom, ali taj kodeks nije uspeo da zaživi. Naprosto ne postoji zakonska obaveza, niti treba očekivati da će to država u nekom narednom periodu rešiti. To bi podrazumevalo i mnogo veći broj inspektora i mnogo više kontrola i mislim da zato za sada u državnim organima niko nije osposobljen da to proizvede. Ovo bi trebalo da reši i najverovatnije će u našem slučaju rešiti tržište. To je jedan dugotrajan proces gde smo mi, rekao sam, odmakli malo u trgovini, još uvek nismo u proizvodnji, još uvek sejemo više od 50 pšenice koja nije deklarisana i nije semenska i normalno da se kod takve pšenice neki od parametara kvaliteta pojavi kao nezadovoljavajući i da pokvari ovaj ceo proces. Recite mi samo još evo za kraj, ko je regulisao to u Mađarskoj, u Hrvatskoj i drugim zemljama Evropske unije? Ko je to regulisao? Da li je država? Veoma različito, znači postoji praksa gde je to država u nekim zemljama propisivala, postoji praksa gde je to tržište uređivalo, znači ne postoji kao jedinstven recept. Što se tiče Mađarske, znam sigurno da je to uradila država, kako danas, da li je to prepušteno privredi sada kada funkcioniše izvanredno, ne bih znao dok ne bih proverio. Što se Hrvatske tiče, kodeks je kao na našem principu bio dobrovoljan, ali mislim da iza tog dobrovoljnog kodeksa stajala bar moralna podrška države i da je to zaživelo plaćanje po kvalitetnim grupama i prijem po kvalitetnim grupama. Mi imamo skladišnog prostora dovoljno, pogotovo pošto je pšenica prva
naša kultura koja stiže, kada ima mesta u silosima. Normalno, nas je rod negde između 2,5 i 3 miliona tona kako koje godine, a poznato je da mi uskladištimo neki 11,5 miliona tona svih žitarica i uljarica. Znači, mesta i prostora ima. Problem je što to nema u svakom selu, a rekao sam na početku, svi bih da pšenicu prodaju na prvom, predaju na prvom i najbližem mestu, a ne bi da voze do silosa koji bi možda, ne koji bi možda, nego koji je već osposobljen i koji bi mogao da to podeli po kvalitetnim rukama. Da, verujem da će se te stvari regulisati vremenom, ali to je problem što više vreme prolazi, mi smo sve udaljeniji od velike zarade i ozbiljne zarade u proizvodnji pšenice. Evo sada još da se samo fokusiramo na jednu malu stvar, a to je zapravo nije tako mala nego značajna. Šta posle žetve pšenice? Dakle, oni koji imaju stoku, oni će balirati, a šta oni koji nemaju životinje kući? Šta oni treba da rade? Koja je vaša preporuka? Profesor Malešević je imao preporuku da treba ljuštiti obavezno parcelu. Šta vi kažete? Pa vidite, ono što je najčešće praksa, svi smo protiv toga, to je da se pali na njivama. Time negativno utičemo na naše zemljište. Ali sve ostalo što se dešava na neki način poskupljuje, izaziva troškove kod proizvođača i oni izbegavaju da to rade. Idealno bi svakako bilo samleti te ostatke tamo gde ih ne mogu izbalirati i prodati, slamu, da ih sameljuju, da se zaoru, time bi se iz godine u godinu ipak poboljšavao kvalitet našeg zemljišta. Ali to je tako u teoriji. U praksi, kad pitate poljoprivredne proizvođače, oni kažu da im je to novi trošak, da im se to ne isplati i većina njih iskoristi noć da jednostavno to zapali. Tako je. Ali kada ne bi to radili, onda bi mogli da sačuvaju i vlagu i obezbede i tekako povoljnije uslove za naredne useve. Međutim, mi očigledno ne shvatamo baš to kao što shvataju drugi narodi, zato su oni uspešniji od nas. Slažete se sa mnom? Da. Pa moram da se složim, to su činjenice. Ja moram da kažem da nama nedostaje jedna mala strategija u proizvodnji pšenice da bismo se odlepili od problema koji smo imali. Mi smo uspeli da vratimo prinose, to stoji, oni su čak i bolji nego 90. godina na koje se pozivamo, ali smo uništili sortiment i danas proizvodimo sve i svašta sa veoma različitim kvalitetom. Malo pre kad smo govorili o kvalitetu, nije lako utvrditi kvalitet i razvrstati ako vi imate proizvodnju na malim parcelama, ako u otkupu imate po jednu traktorsku prikolicu. Niko i ne može imati toliko ćelija. Moralo bi se generalno podeliti na jedno tri maksimum klase i da za početak se radite tri klase, to bi moglo da se radi u skoro svim silosima, ne računajući podna skladišta, tamo ne može, tamo na svu žalost mora da se roba meša. Tako je. Puno vam hvala što ste bili gosti emisije Glas sela. Mi nastavljamo, poštovani gledalci, dalje. Pričat ćemo sada upravo o baliranju, da vidimo kako izgleda jedan momak i kako je on prošao ove godine posle žetve. Sreli smo ga u stojniku gde je balirao slamu. Čime se ti baviš, Stefane? Vidimo da baliraš ovo seno. Ovde je bila pre toga livada. Ili ti imaš kuće životinje? Pa ne, životinje, spremam hranu za prodaju. A radim tu u obližnjoj firmi kod nas. Pa ovo mi je kao uz posao, dodatno. Reci mi, pa znači samo prodaješ seno, zašto nemaš svoje životinje? Pa zato što ne mogu da stignem, a i nisam tu sebi video neku zaradu. Nema zarade u stočarstvu? Pa nema neke zarade, država nas slabo pomaže, tako da nisam video tu sebi neku zaradu, da bi nešto mogao da ostanem na selu i da radim. Jesi li probao? Probao sam, da, ali nisam tu sebe pronašao. Ne može da mi ostane mesečno neko normalno primanje da bih mogao da radim, tako da... Šta je za tebe normalno primanje?
A za mene je normalno primanje ako bi moglo da bar mesečno da ostane kući 60 do 70 hiljada na stočarstvu i da bude bar litar mleka 40 dinara. Ali ovo je kod nas plaćaju 26-7, tako da nema tu neke zarade. Nafta skupa, skupo ulaganje, država nam slabo pomaže, subvencije su minimalne i na stočarstvo i na zemlju, tako da nema neke zarade. Koliko ti hektara zemlje svoje imaš? Pa, tu oko 20 hektara. I svih 20, šta radiš sa njima? Obrađujem svih 20 hektara. Imam dosta po žitaricama, kukuruza, suncokreta, nešto ima pod livadama. Tako da, ono, tu se malo vadimo na žitarici, na suncokreta, inače ovako slabo. Kako je prošao ove godine? Si prošao sa žitom? Pa, za sad, počeli smo vršati za sad, nije loš, plaća lepa, ali vidjet ćemo za dalje kako bude. Koja je cijena pšenice? Pa, ne znam još, ja trenutno krčmim pšenicu, tako da čuo sam da je nešto oko 16-17 dinara. Možda grešim, ali... Hoćete to isplatiti? Pa, ako bude bar po 17-18, bit će nešto. A ako bude ispod, sve minimalno. Hvala ti puno. Hvala vam. U Srbiji već godinama imate istu scenu. Prosipanje voća po betonu, ispred vlade. Ove godine prosipale su se višnje. Pre nekoliko godina prosipale su se maline. A zašto? Zašto to dozvoljavamo? Zašto kada je višnja i tekako isplativa ako se zamrzne? Da li mi nemamo dovoljno kapaciteta za zamrzavanje ili nemamo dovoljno svesti? Hajde da pogledamo kako izgleda berba višanja u Velikoj Krsni i šta su rekli proizvođači. Dragan Vićovac, voćar iz Velike Krsne, primio je ekipu emisije Glas sela, koja je stigla u njegov voćnjak na samom kraju berbe višanja. On i njegovi berači ubrali su 20 tona oblačinske višnje na jednom hektaru i da je cena dobra, zadovoljno bi trljali rukama. Umesto toga, kaže, bit će srećan ako bude na nuli. Višnja je lepo rodila, kvalitetna je višnja. Znači, što se toga tiče, dobro smo prošli, nismo imali nepogode, za razliku od mnogih mesta gde je i nepogoda napravila veliku štetu. Mi smo prošli bez toga. Ova godina je katastrofa sa cenom. A da bi višnja bila u prvoj klasi, prvo, znači, ne sme da ima crva, krupnoća mora da bude preko 16 mm i da ima procenat šećera preko 16, suve materije i ostale stvari, što višnja kad uzri, ona to i ima, i tu krupnoću i procenat šećera, tako da je to prva klasa, nema crva. Tako da je sve prva klasa. Blizu dva vagona to bude, nekih 18-19 tona do 20 tona. Do 20 tona prve klase? Jeste. Sve ode u prvu klasu? Sve. Dobro, kažite mi, kakva je cena? Cena je bila 50 dinara, pa nešto 45, sad koliko čujem da je 40 dinara. Eto, to je cena. Znači, računica kod višnje je prosta. Berači uzimaju od 20 do 25 dinara kako se ko snađe. Troškovi proizvodnje višnje su minimalno 10 dinara, to ukoliko se malo škrtari na prehrani, đubrivima i ostalim stvarima. Znači, to su troškovi negde 35 do 40 dinara su troškovi, a toliko i otkupna cena. Znači, vi ste na nuli, ako ne čak nekad i u minusu. Nisam u minusu, na nuli sam. Toliki rad, znači da ste ipak u minusu. Jer... Uglavnom se radi ne računa, da, to je kod rad nas. Rad svoj niste uložili u tu računicu. Jeste, to je. A recite mi, molim vas, ko diktira cenu višanja ovde u vašem kraju? To sam ja očekivao od vas da vi istražite, pa da mi kažete ko pravi ove probleme po Srbiji. Kome vi prodajete višnje? Na otkupnom mestu u Velikoj Krsni. Otkupno mesto gore u jednom zasevku Stepanje, znači tu sam predao jednu količinu je išlo u hladnjaču u Jarmenovce, kamion dođe, natovarimo i on to odveze i to je to, ali su, zanimljivo je da je ove godine cena kao da je prošla kroz taj kalibrator, što kažete, svuda je ista, znači kao da je neko diktira, to je prosto. Ko diktira cenu? To ja očekujem od vas da mi kažete, ne znam pa, ko diktira. Ne mogu ja da vam kažem, ja sam samo novinar. Pa da, ali neko ko istražuje mogao bi da sazna istinu, a mi smo u Višnjaru, nisam ništa istraživao da vidim ko to u stvari... Ko vama kaže cenu kad odete na otkupno mesto? Na otkupno mesto mi odemo i cena je ista u celoj Srbiji, to je ono što... A kako kažu vam danas 50, sutra 35, kako to? Pa tako što kažu da je cena. Tako baš bude. Pa to.
Dođete danas? Jeste. Ja vam kažem, znači, zanimljivo je što je cena istovetna. Kao da je neko diktira. Eto, o tome se radi. Uvek je bila potražnja za višnju i sada je potražnja za višnju. Pa kad je već tako, onda uvek bude malo iskakanje, neko da, ako se krene sa 50, onda neko da 55, pa onda neko da 60, da bi prikupio te količine koje mu trebaju. Ove godine ni 52 niko nije dao, svude ista cena. Prosto kao da niko ne sme da ponudi više. O tome se radi. Šta mislite, koga se boje? Mi možemo da mislimo, pa 5-6 velikih izvoznika koji ovu višnju najviše izvoze, cenu verovatno i diktiraju. Stvarno ne znam ko su ti izvoznici koji diktiraju ovu cenu. A onda ovi mali, manji otkupljivači prosto ne smeju da ponude veću cenu. Šta ćete vi da radite ako ostane cena od 40 dinara? Pa sledeće godine ako ovo ne povadim, opet ću da berem. Neće sigurno da se niko da dozvoli da višnja propadne, da se ne obere, pa znači to znaju i ti otkupljivači, da ćemo mi tu višnju da oberemo, pa cena koja bude bila. Sa voćnjaka uputili smo se na otkupno mesto u Velikoj Krsni. Tamo je bilo dosta voćara koji su došli da predaju višnju, međutim situacija nije bila drugačija. Dobar dan, kako se zovete? Dobar dan, ja se zovem Radoje Dabić. Rado, došli ste ovde na otkup višanja, a rekla bih da po onome što sam čula od vas niste zadovoljni. Apsolutno, nisam zadovoljan, što kaže, najmanje sam zadovoljan. Ove godine posebno, ja sam se nadao, pošto je bilo ovo pred izbore, da će da bude neka cena, znači ne pomažu ni izbori, tako da sam... Šta je bilo pred izbore? Odluku. Pa eto šta je bilo. Donao sam odluku da vadim višnju. Zbog prevare. Prvo, zbog ovih nadkupaca, prekupaca, ne ovog nadkupaca što otkupljuje, nego ovi tamo prevaranata koji uzimaju kajmak sa našeg drvača. Drugo, skupa radna snaga. Ja sam platio 25 dinara berač. A cena višnje počeo sam sa 50 i jednu turu sam prodao. U 50, to minimalno, imam 16 tona višnje, predao sam, a od tih 16 predao sam 4 po 50, u 8 je otišlo po 40. Koliko imate, 1 hektar? Hektar cel. Rodilo je lepo, sve je to bilo urađeno lepo. Što se tiče hemije i toga, pridržavao sam se maksimum. Utrošeno negde za taj hektar 150.000 dinara. Za to i 260.000 berba. Pošto meni nema ništa. Ja sada ne mogu da platim, pošto sam uzimao u ovom, kako se zove, avansu, ne mogu da platim sa čoveku hemiju. Ostaću mu kratko. Tako da, katastrofa. Vi ste iskusan poljoprivrednik, niste voćar, niste, imamo prvi put da imate ovako nešto. Da li ste i ranije doživljavali situaciju sa cenom ovakvu? Pa kako još pamtim kao dete, uvijek seljak nije bio zadovoljan. Ali donekle je moglo nešto da se navodim prim. Moj deda imao oko dvorišta, mi to zovemo trnjare. Imao je možda 50 komada, od ti 50 komada on je i slavio i ostalo i šta znam. A ja sad od hektar ne mogu da slavim. Ja slavim Vidovdan baš su hlapasa i to neko merilo je meni. Znači ni od hektara ja ne mogu da preslavim. A šta mislite o tome da se udružite? Pa da onda vi malo diktirate cenu? To bi bilo idealno. A bi se hteli? Kako da ne. A što ne pokrenete to? A eto, evo ovaj, imamo mi tu još ovoga. Proizvođača 7 hektara ima, pa takvih još. Ima nas ovde u Krsni koji je i Krsni Selevac. Ja mislim da ima blizu 100, kako je to, koliko hektara ima? Preko 200 hektara, više. Možda bi to moglo. A šta vas onda sprečava? Pa šta nas sprečava?
neinformisanost, neažurnost, niko nije zainteresovan za to. Treba neko da pokrene to. Šta ja sam 65 godina, to je kraj već još malo. Ja mislim da za neku godinu i to ću da prestanem, a u stvari možda i do godine ako povadi, a povadit ću sigurno, jer s ovom cenom. Kako je taj naš iz Bosne došao pre neki dan tehnolog i kaže, više će do godine da vam bude 20 dinara. Znači Obrador spremao nas za neko zlo. Slični problemi sa niskom cenom zadesili su malinare prethodnih godina, ali kao rešenje za male voćare predlaže se udruživanje i prodaja velikih količina, čime bi se moglo uticati na cenu. Kao drugo rešenje predlaže se proizvodnja finalnih namirnica poput džemova, kompota, likera ili sušenje, odnosno dehidriranje voća. Kada bi se udruženi skoncentrisali na proizvodnju finalnih proizvoda umesto na sirovine, voćari bi mogli da zarade čak i 5 do 10 puta više nego danas. E sad, poštovani gledalci, ja vas nešto da pitam. Da li je Milan Ćirić mlađi, ili kako bi Amerikanci rekli, Milan Ćirić junior, lud zato što je podigao novi zasad višanja, veliki zasad? Zašto on to radi ako višnje nisu isplative? Pogledajte priču. Kažu da iver ne pada daleko od klade, pa tako i Milan Ćirić, kao i njegov deda, takođe Milan Ćirić, ima smisla ne samo za poljoprivredu, već i za biznis. U vreme kada su svi nezadovoljni cenom i kada razmišljaju o tome da izvade višnje i bave se nekim drugim poslom, on je odlučio da podigne novi zasad. Zasad se prostire na 130 hektara, ovo je zasad u drugoj godini. Plan je do kraja ove godine da podignemo još 80 hektara zasada, da ne zaokružimo priču o 300 hektara. Sam zasad je koncipiran tako da je sadnja 1,5 metar puta u redu i 4 metra međuredno. Znači da na gusta sadnja, znači da na hektaru imamo 1675 sadnica po hektaru. Sam zasad prati sistem kap po kap, uz pomoć kog smo dobili ovako lep prirast. Vidite, trenutno je u toku letnja rezidba, radimo izolaciju nosećih grana i formiranje uzgojnog oblika za narednu godinu. E sad, u Srbiji je opšta katastrofa što se tiče višanja. Prosipaju se, a vi dižete zasad. Gde je tu logika? Prosipaju se iz prostog razloga što su sam koncept tih starih zasada je tako da ne može da rade berbu kombajni. Mi smo sam koncept cijelog zasada i podizanje zasada koncipirali sve na osnovu iskustava do sadašnjih kako kombajni mogu najbolje da rade. Zato i tako gusta međuredna sadnja da je metar i po u samom redu. Sam uzgoj je rađen da može da radi kombajn gde je mnogo manja cena rada same berbe koja zapravo stvara i najveći trošak u samom uzgoju višnje. Kažu da je 25 dinara ove godine cena berbe. Cena berbe je 25 dinara ručno, a ja kažem nekdo 2 do 5 dinara kombajn. To je ta razlika o kojoj pričam. To je znači ta razlika kada je višnje 40 dinara, vi ste zaradili ozbilj. Ja kažem, kada je višnje 25 dinara, mi smo zaradili, drugi će dosta. Pitali smo Milana što namerava da radi sa višnjom i da li će je prodati nakon berbe ili ima drugačije planove. U toku je u izradi je projekat za izgradnju hladnjača za duboko zamrzavanje. To je kapaciteta 12.000 tona smeštajnog kapaciteta i same prerade i smrzavanja od 20 tona na sat. Hladnjača treba da radi naravno još mnogo raznih artikala pored višnje, ali je koncipirana pretežno za višnju zbog samog zasada, koji će opet biti na 300 hektara i nama je plan ide da bude roda u punom rodu od 6 do 7.000 tona po hektaru, po godinu u stvari celom zasadu. Milan Ćirić se bavio fudbalom, to je bila njegova velika strast. Završio je menadžment, a ljubav prema poljoprivredi je dobio u nasledstvo od svojih predaka. Ja sam na svoju inicijativu podigao ovaj zasad i ovo radi firma koja je u mom vlasništvu, pošto kod nas mi radimo svi porodično zajedno, ali svako ima neki svoj biznis. Ja se odlučio za višnju, odlučio sam se za tu preradu, jednostavno smatram da je u hrani budućnost. Što smo mogli vidjeti sad kada je počela korona i kada je počelo sveopšte ludilo u celom svetu s ovim, jedina da kažem sfera biznisa koja je opstala, to je hrana i mi na tu nismo stali. Mi smo svakog dana radili normalno, jednostavno hrana ne smije stane, hrana je potrebna.
potreba, osnovna potreba ljudi, ne mora da se obuku, ne mora da voze skupe automobile, ne mora da jedu. Jedno. Imaš li od koga da učiš? Imam, da. Imam od koga da učim. Ja smatram da imam najbolje učitelje u ovom poslu. Prevashodno mislim na svog dedu koji je ono čovjek sa sela i odrasno selo, pa onda mog oca. Takođe i same stručnjake koji kod nas vode proizvodnju, to su jedno od najboljih stručnjaka, ja garantujem u ovom delu Evrope, Uroš Novaković na čelu sa njima, Maja Urošević kao zaštitar, tako da smatram da imam dobro koliko da učim. Nisam stručnjak, ali... Ipak se ti baviš nekim drugim stvarima, a to je menadžment. Ja se bavim menadžmentom, da. Da li smatraš da generalno u Seroksi, da mnogi zadruge u Srbiji propadaju, da mnoge kompanije, mini kompanije, firme koje se bave poljoprivredom propadaju, pa zato možda što nemaju menadžer? Apsolutno da, ja kažem često, nije problem proizvesti, u proizvodnji se naučiš, problem je prodati. Jednostavno, mnogo proizvoda ima u Srbiji koji ne može se plasirati na pravi način. Mi možemo najbolji, da kažem, ajde nek bude primer jabuka. Naša druga kompanija Ćirić Agro Međežo se već 20 godina proizvodnjom jabuka i svi pitaju kako uspevamo da opstanemo u tome. Tajna toga je samo prodaja. Proizvodnja pre svega dobrog artikla, proizvodnja prve klase i potražnja na tržištu i dobra prodaja, direktna prodaja prema lancima. Ti možeš prodaješ prvu klasu, ako prodaš prodavcu već i sebi duplo manje napravio zaradu. Milane, mi se vidimo ovde za 2 godine na berbi. Nadam se da se vidimo za 2 godine na berbi, ja ću pitati kako treba. Hvala ti. Hvala vam. Milan je ponos svog dede i oca, a njegov način razmišljanja i vođenja posla treba da posluži kao primer svima onima koji žele uspešno da se bave poljoprivredom. Poštovani i dragi gledalci, stigli smo do samog kraja ovog izdanja emisije Glas sela. Nadamo se da su vam priče bile poučne, a ukoliko želite da nas vidite na vašem imanju da snimamo u vašem gazdinstvu ili imate nešto da nas pitate, želite na nešto da nam se poželite, učinite to putem broja telefona 060 3019 072. Stigli smo, kao što sam rekla, do samog kraja, a za ovaj prelepi ambijent želimo da se zahvalimo restoranu Radmilovac. Do sledeće nedelje, prijetno i doviđenja.